I dobrodošli u novi video. Sada snimamo sa kartama. Ali igramo baš puno. Da. Dok ne završimo bacite sve. like i subscribe. Ozbiljno. Sada igramo karte. Evo. Čekaj, Podelimo do 5. ja. Ali Neću, ti ćeš da variš, ja majke mi neću da varim. neću. Evo, ja bacim ovo. Bacim ovo. Bacim ovo. 3, 4, 5. Još jedan 6. A što, po 6? Da. Evo po 6 bacimo. Ja sam dobio. Oh my god, ja ću pobediti. Samo vi smete tako da koje karte imam. Ne moguće, ne moguće. A ti si varao. Nisam varao. Evo, vidite koje karte imam. Ali, na ovaj Zajna. Ali, wow. Ajmo što ti plus 4. Nemam da, ajde, to bit će takav, ajde. Nisam ja takav. Znaš što? Radi, brate. Neće Prvi ja. Ne. Zelena. Plivki. Zelena. Upečan. Ajde. Vadi plus 4. 1. Ne može dobri karte. Što? Odbaj, samo je 2, 3, 4. Čekaj. Ja bacim. Plus 8. 2. 2. Ili kad baciš 4. Ti si mi. Kad baciš... Da. Gdje si? Ja si čujače karte i ja ne si vani čeka. Ne znam šta da radim, evo vidite, ja samo i kažem plus 2, koliko? 4, 1, 2, to je 6! 6 karte treba. Daj! Uno, pobedio sam! Plus 4. I ja sam pobedio, uživajte. Evo malo sam gazio. I ove karte, znači ja sam pobedio. Ove karte ja sam pobedio. Pobedio.